prosto hladnuti srce. A opet s druge strane imamo taj drugi ekstrem, sve je propalo, ja sam najgori, nema mi spasa, Bog će sve drugi da spasa, ali ja sam propao. I to je okej, kako je govorio Sveti Silovan Atonski. Znači, držim svoj um u adu, paklu, ali ne očajavam. Jer znam da je milost Božija neizmerna i da je on zbog nas grešnika došao i da tako nema razloga. Tako da uvek su ekstremi, uvek su te krajnosti u stvari mile vragu, a Bogu je mio srednji put. Tako i mi. I nikoga ne okrivljamo zbog toga. Ne. Možda u nekom trenutku zaista neko i bio koji nas je nešto pričepio, šta ja znam. Ali bez obzira. Uvek sam ja kriv. Međutim, svestan sam te krivice, ali sam svestan i Božje ljubavi, neizmerne ljubavi njegove, njegovog praštanja. On nije zlopamtilo, nije kaznitelj, nije, kako bih rekli, da se naslađuje našim padom, nego očekuje da mu otvorimo srce i da se udaramo u grudi kao onaj carinik, grešnik, kakav sam i ja,